Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Jutra. A naš sagovornik je Nemanja Antić, ekonomista ili analitičar. Ali nećemo sad pričati o inflaciji, nekim stvarima koje su možda malo teže za rano jutro. Pričat ćemo koliko se mladi posle završenog fakulteta snaću. Kako pokrenuti svoj biznis? Koje su to neke smernice? Dobar dan, hvala na pozivu. Što se tiče mladog sveta, neko večito je pitanje sada u 2023. kako uspeti u životu. Pogotovo ako uzmemo kolege koji su završili neke menadžmente, ekonomski fakultet, slične srodne branše, FON, tehničke nauke ili tako dalje. Većina njih hoće da ostvari svoj neki san kroz obrazovanje, ali kasnije vide da im je potrebna i ta neka finansijska potpora, odnosno da pokrenu neki biznis. Pa se postavlja to neko teško pitanje za momke i devojke koji imaju 22 godine, kad da pokrenem svoj biznis. Da li odmah posle fakulteta ili nekada kasnije. Mene ako pitaju za savjet, ja obično kažem pokušajte prve dve, tri, možda četiri godine da radite kod nekog drugog u firmi. Još bolje ako je ta firma mala, jer tu ćete vidjeti koliko je to zaista i stresno, i tešno, i naporno, i koliko nudi i opcija kasnije i tog nekog preduzetničkog rizika gde vam se daje mogućnost praktično i velike novce da zaradite. Počinjanjem posla odmah posle faksa možda nije najbolja ideja, jer ljudi su tu i mladi i nezreli i dosta toga nisu spremni da preuzmu šta je teško i šta je loše i šta bi moglo da im se desi. Ali radeći, na primjer, kod drugoga u firmi, bilo u stranoj, bilo domaćoj, mogu odmah do vlasnika, odmah do direktora da vide sve stresove koji ih čekaju. Mogu da razumeju koliko se radi. Mogu da razumeju da se radi i subotom. Mogu da vide da se traže i neki drugi skillsovi. Mogu da vide koliko tu ima troškova, koliko tu ima promašaja. I da to iskoriste kao ideju da se bolje spreme, da se bolje naoružaju, da spreme bolji biznis plan za sebe. Znači, ne da se uplaše da bi odustali, već da se bolje spreme da bi bolje uspeli. Pa možda od neke svoje 25. 6. i 7. godine. Treba da krenu u svoj biznis. Treba reći da u Americi najveći broj privatnih biznismena praktično su ljudi koji su završili srednju školu i nisu išli na fakultet. Jedno 80% svih biznisa, tu spadaju gro mali biznisi, to su ljudi bez fakulteta. Ali ako uzmete u kompanije S&P 500 i ove multinacionalne kompanije u management, tu preko 95% ima ili MBA, ili fakultet, ili master, ili doktorske studije. Znači, ipak je to nekako na neki način podeljeno. Isto treba reći da i kod nas, da biste uspeli u biznisu, ne treba vam fakultet. On vam nije nužan. On vam praktično daje neku prednost u dugom roku, ako planirate 10, 20, 30 godina da se time bavite. A voditi posao sa trgovinom, s uslugama, nije uopšte nužno da imate fakultet. Znači, pokrenuli ste dobro pitanje. Često se dešava da se završi fakultet i dosta ne rade, mladi ne rade u svom sektoru. Jeste. I onda šta se dešava? I onda kažu, pa što mi je fakultet, potrošio sam godine učenja. Tako je. Pa pazite, nisu ti ljudi kao glupi, kao što rad, ne radiš ono što si učio. Već jednostavno sama naša, to se dešava i drugim državama, fakulteti, erudicija, univerziteti, oni se nisu updateovali sa tehnologijom, nisu se updateovali sa potrebama tržišta. Znači, ogroman broj zanimanja stalno nastaje. Procenjuje se da će u narednih 10 godina nastati 70% zanimanja koji danas uopšte ne postoje, za koje nemamo imena. Vi danas retko gde možete da se školujete da budete neko ko se bavi digitalnim preduzetništvom, neko ko se bavi digitalnim marketingom, neko ko se bavi plaćenim reklamama na TikToku. Mi čak ni nemamo plaćene reklame na TikToku u Srbiji, ali u drugim zemljama to postoji kao zanimanje. Kod nas na univerzitetu se to uopšte ne izučava. Znači, deo tog mis meča, studirao sam jedno, a potrebe tržišta su nešto drugo, nije endogeno. Da li smo mi spremni za potrebe tržišta? Mladi ljudi naravno da su spremni, s obzirom da je čovjek mlad, koliko je spreman da uči. Zašto ja, na primjer, sa 22 godine, čak i ako sam pogrešio sa fakultetom, eto recimo nek sam završio istoriju, nek sam završio sociologiju, zašto ja ne bi mogao da se univerzitetski prekvalifikujem ili da stičem znanja koja su mi potrebna za biznis, za preduzetništvo, u korak sa poslom koji obavljam. Meni se to, imam 40 godina i dan danas dešava da stalno moram da usvajam neka nova znanja.
A uzmite jednu stvar, čak i da ste završili fakultet za marketing i recimo da pokrenete firmu koja se bavi marketingom, vi čak i u tom slučaju morate da usavršavate svoja nova marketinška znanja, nove trendove, da kažem, nove tehnologije koje tu prožimaju. Evo imamo sada veliku popularnost influencera, socijalnih mreža, predstavljanja proizvoda, predstavljanja kompanija kroz isečke i tako dalje. Gde je najviše digitalni marketing razvijen u Americi? Gde je? Pa pazite, on je najrazvijeniji u tim bogatim potrošačkim društvima. SAD, Kanada, Australija, Novi Zeland, Velika Britanija, zatim ide kontinentalna Evropa, znači Nemačka i Francuska, pa onda ostale zemlje. On je tu najrazvijeniji jer kompanije, pre svega velike, mogu najviše novca da puste, da plate praktično pravljanje, kreaciju reklama i da, to se kaže, boostuju svoje poslove preko Mete i Googla, Instagrama i tako dalje. Znači, gde ima najviše para, ogroman broj stvari je najviše razvijen, pa i taj deo reklamiranja preko interneta, uopšte cela ta branša. A i u razvijenom svetu, koji je odavno premestio svoju proizvodnju u daleki istok, u Kinu, u Indoneziju ili u Afriku, došao je do toga da uopšte nije problem ko proizvodi robu i da li proizvesti robu. Oni to svakako ne rade. Problem je plasman i prodaja robe, a otuda marketing, onda praktično umeće prodaje vredi više od umeća proizvodnje robe. I onda su tamo i najveće pare i najveći stručnjaci, upravo ti guruji prodaje, guruji marketinga, digitalnih mreža. To je neka mešavina, da kažem, ljudi koji imaju neko ekonomsko-marketinško znanje i visokotehnološko znanje u smislu skaliranja, ulaganja, količine novca, šera, riča, dostupnosti neke reklame ka pojedincu. Kad kažemo reklama, ne mislim samo na proizvod. Može da bude i politički proizvod reklama, može da bude i slika, može da bude i video, može da bude i neko uputstvo kako nešto uraditi, može da bude i promocija za univerzitet, promocija televizije, šta bilo. Uglavnom, u razvijenim zemljama najveći su budžeti za marketing, otuda je to tržište i najrazvijenije, a naravno i zarade su najveće za ljude koji bi obrađivali to tržište. Dobra stvar za naše ljude što mi imamo već sad u Beogradu dosta agencija koje rade marketing i reklame za strana tržišta, što je sjajno jer pare dolaze u našu zemlju. Često ste čuli da kad završi fakultet i ne bave se onim poslom koji su učili i kažu, ma prelazim u IT sektor. Iako ga ne znam, prelazim u IT sektor. Da li je tržište rada zasićeno IT sektorom? Pazite, naš IT sektor je generalno jako mali za potrebe Srbije, ali broj IT ljudi u Srbiji koji obrađuju i rade IT sektor je 10 puta veći nego što su potrebe IT sektora Srbije. Jer ogroman broj naših stručnjaka, relativno smo uključeni u Evropu, znanje jezika, inteligentan smo narod. Mi držimo IT sektor razvijenih tržišta, Amerike, Kanade, Australije, Nemačke, Španije, Francuske. Gomila tih stranih firmi koristi naše IT stručnjake, koje angažuje ovde bukvalno za male pare, odnosno za manje pare nego što bi tamo nekog platili. IT usluga je takva da se šalje preko diska, e-maila, downloada preko klauda. Jel me razumete? Tako da je superiorna kao delatnost. E sada pojavio se jedan trend gde ljudi praktično ne znam šta ću da radim, pa dobro idem u IT. Pa može da se ode u IT, ali jedno, treba napraviti razliku da li ste vi sistem administrator, da li se bavite računarskim programiranjem ili održavate deo nekog sistema u IT-u, testirate aplikacije, testirate programe. Ogroman broj naših ljudi radi u američkim i kanadskim firmama, ovde da ih ne navodim, i praktično testira te servere, procese, aplikacije. To jeste IT branša, ali ti ljudi nisu nužno IT stručnjaci i oni praktično imaju školu te kompanije gde vas za 2-3 meseca šta god da ste obuče da im budete konstruktivni i korisni u tom delu IT sektora. I onda takav čovjek koji radi, on kaže ja radim u IT sektoru. Naravno da sigurno nije savladao programiranje za 3 meseca, ali je savladao nešto što je korisno toj kompaniji i što je deo IT sektora. To svakako da. I zarade u tom IT sektoru su, da kažem, nadprosečno veće u odnosu na druge ove zarade kod nas. Verovatno ste svedoci dosta mladi koji su pokrenuli svoj biznis, a taj biznis je jednostavno propao. Da li nisu možda, evo po vašem mišljenju, osmotrili tržište? Da li možda nisu imali dobar marketing? Evo sad smo pomenuli koliko je važan direktan marketing. Gde su grešili? Pazite, svaka firma koja je uspela, a i pojedinac, on tačno zna zašto je uspeo i kako je uspeo. A ove firme koje su bankrotirale, svaka je propala na neki svoj način sa nekim razlogom zbog nečega. Treba istaći da bankrot je praktično deo uspeha. Znači, ne možete biti stalno uspešni i ne možete biti dugoročno uvek uspešni.
Uspešni su ljudi, oni koji posle bankrota opet krenu, to isto nešto slično, bolje naoružani, bolje opremljeni, psihički bolje spremni i sa boljim planom prevaziđu probleme zbog kojih su propali. Znači, povremeni bankroti, oni su praktično lekoviti i oni vam daju veliku prednost i vetar u leđa ako ne odustanete da napravite bolji biznis model kasnije. Znači, apel na mlade ljude, ljude srednje dobi na bankrot, nije ništa strašno, to je samo deo pobede. To vam je kao kad igrate fudbal i pobedite 4-2. E, ta dva gola što ste primili, to su ta bankrota. A tehnički za 90 minuta ste skupili 3 boda. Znači, bankrot nije... Vi kad vam bankrotirate, vi ste propali samo do tada šta ste, da kažem, uložili. 2, 3, 5, 15 hiljada evra. Ako su usluge, onda i manje. I nije tu ništa strašno. Bankrot vas sprema za bolju utakmicu 5 godina kasnije, ako ne odustanete. Tako treba da gledate na bankrot. Dobra motivacija. Samo se vratimo na početak našeg razgovora. Rekli ste da dosta mladih pre pokretanja svog biznisa treba da rade u nekim kompanijama i firmama, makar da steknu iskustvo. Koliko je važno iskustvo? Iskustvo je ekstremno važno. U kom poslu je jedno od prevaga? U kom poslu je jedno od... Jedno od najvažnijih stvari. Pa pazite... Nije svaki posao, svaki posao je drugačiji, a gde je onako jedan od velikog segmenta uspeha? Ajde, pazite, u preduzetništvu, u pokretanju biznisa vam je najbitnije preduzetničko iskustvo. To nije iskustvo, ja sam knjigovođa 5 godina. To nije iskustvo, ja se bavim prodajom 3,5 godine. To nije iskustvo, ja sam finansijski analitičar, ne znam, 10 godina. Preduzetničko iskustvo su upravo oni pokušaj i pogrešci sa različitim biznisima koji vam propadnu, pa opet krenite isti ili drugi. To iskustvo je ekstremno važno za ljude koji žele da vode biznise, da pokrenu biznise i da imaju uspešne biznise dugoročno. Sada neće svi da budu biznismeni, neće svi da budu preduzetnici. Ima ljudi koji žele da rade u bankama, u državnim institucijama, u ministarstvima, u veletrgovinskim lancima, u IT sektoru, u stranim kompanijama, u američkim firmama. Za njih je iskustvo kao zaposlenih, kao vrhunskog resursa, isto jako važno, jer svaki poslodavac vredno je da li ste midior, senior, junior, da li imate 2, 3, 5 ili 7 godina radnog iskustva i stranci vam platu optiraju u odnosu na to vaše iskustvo. Radno iskustvo pokazuje i vama lično da ste sposobni da dugoročno radite sličnu branšu. Radno iskustvo znači da ste vi masterirali to što radite. Radno iskustvo poslodavcu signalizira da ako ste vi 4-5 godina radili u jednoj firmi, da vi nećete pobeći iz njegove firme posle 3 meseca, pa neće niko da ulaže u vaš razvoj jezika, intelektualne veštine, psihološke veštine, bazično znanje, ako ste vi neko ko menja poslove na 2 meseca ili ako ste neko ko nema nikakvo iskustvo ili ko misli da kao imam iskustvo, samo mi treba dobar poslodavac. I vice versa. Obično ti treba iskustvo, a to su u biznisu reference, a na nivou pojedinca se zove iskustvo. Znači, jako je bitno. Isto treba reći mladima da ćemo svi biti iskusni ako ne odustanemo za 5-10 godina i to radno iskustvo stvarno vam daje edge i dodaje vam vrednost na platu. Deo koji je zbunio ljude, postoje poslovi, to su novi poslovi koji stalno nastaju gde praktično relevantno radno iskustvo ne postoji. Za sve nove delatnosti vi ne možete naći čovjeka koji ima 5 godina radnog iskustva, jel me razumete? U tom smislu mnogi broj mladog sveta je pomešao to, pa ne treba mi iskustva, oni su to pomešali sa time, pa ja mogu da budem sve što hoću i kad hoću. Pa možeš, ali ne odmah, a i možda ne ti. Da li mladi pametno koriste društvene mreže u biznisu? Pazite ovako... Pričali smo o direktnom marketingu. Znači, da li koriste dobro za marketing? E ovako... I promociju proizvoda. Prvo treba reći da društvene mreže nisu kao društvene mreže. Kao znate, to je kao neki termin, pa kao sad ja treba da se izjasnim. To je svet u kome mi živimo. Znači, to uopšte nisu društvene mreže. To je danas. To je 2023. Mi živimo u svetu gde su društvene mreže neotuđivi deo našeg života. Zato budite slobodni i pogledajte na telefonu koliko sati provedete na Instagramu, na Twitteru, na Meti, na Googlu, na YouTube-u. Ja se kladim na prosječan Srbin, Beograđanin, 4-5 sati gleda neku mrežu. Ja da sam učio 4-5 sati, ja bih završio još jedan fakultet pored ovog ekonomskog. Znači, ogromna količina resursa se ulaže na nivou pojedinca u te mreže. One su ekstremno bitne za razvoj biznisa. Zašto? Zato što je tamo ogroman broj pažnje, zato što je tamo ogroman broj očiju momaka i devojaka koji gleda nešto na tim društvenim mrežama. Pre ste zakupljivali bilborde, pasivne reklame, plaćali smo novinske isečke i tako dalje, možda pojavljivanje na televiziji kao u promotionu.
Danas je većina tog sveta podeljena po te 3-4 društvene mreže po kategorijama od TikToka do Facebooka, da kažemo, i vi praktično sa plaćenom reklamom najbrže, najpovoljnije možete doći do vaše publike. Ako društvene mreže posmatramo na takav način, one ne samo da se ne smiju preskočiti, one se moraju koristiti kao sredstvo, kao alat, kao billboard za dolazak do naših kupaca, pošto pričamo o biznisu, da kažemo. Znači, zato one ne smiju da se preskoče iz ugla biznisa. Praktično, ja mislim da nije uopšte moguće voditi biznisa da nemate neki svoj ili profil ili dobro organizovanu prodaju na sajtu ili na društvenim mrežama. Sad, ako uđemo na nivo pojedinca gde on potroši ta svoja 3-4 sata, sigurno da ogroman broj populacije praktično tu potroši svoje vreme, ne nauči ništa, gleda neke, da kažem, zanimljivosti, ode mu vreme, ukrade mu se vreme. Ali ako niste takav tip klijenta, društvene mreže su vam odlične malo i za razonodu, malo i za učenje, malo i za informisanje. Ogroman broj informacija se plasira tačnih na društvene mreže. Možete pratiti ogroman broj influencera da je dobar sadržaj, ogroman broj medijskih javnih kuća, ogroman broj univerziteta da je značajne informacije, Bloomberg, Yahoo i tako dalje, o finansijama, MMF daje svoje publikacije, mnoge države imaju profile. Da li mladi treba da budu strpljivi u pokretanju svog biznisa i da kažete za kraj neki savjet mladima? Pazite, strpljenje je u našem narodu nešto što obično dođe kad vam život prođe. Znači, mislim da je nemoguće zahtevati strpljenje od mladih. Ja još nisam video mladoga strpljivog. Pre bih se kladio na to da mu se to ne, da pokušamo da mu ostrastimo to nestrpljenje i da ga usmerimo na te početničke pokušaje i greške. I da je onda on stalno nestrpljiv na putu da uspe, ali da često uspeva. Eto, ja bi to tako nekako više usmerio. Mislim da time imamo više efekta. A poruka za omladinu bi bila: kreni sada, sad je vreme, tvoj život od tebe zavisi. Ako se budeš mnogo trudio, ja sam siguran da ćeš mnogo uspeti. Hvala vam što ste...